1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, haha, više znam. S ljudima je lijepo raditi, a nekad i nije baš tako lijepo, ali lakše raditi s ljudima nego sa stvarima, tako da... Se baš. Smijem ja pričat pa ćete vi snimiti, jel? Dajte, nemojte, molim vas. U stvari da, sad možete. Gledajte si prva dva broja, to vam je colaža, felge. Kad dođe ženska u dućan, svi se trgaju, da. Ajmo ponovno. Ženska, ja sam dala Tek smo počeli. Pa dobro, bit će rezan, jeste rekli. Nije monoton, svaki dan je drugčiji. Zato što... Sad ne znam što ću reći. Bolje i prodaja i... Znači svi artikli su, to ćemo sad uzeti. Jel to to? Točka.